Pa dobro, znači ušli smo u utakmicu prilično meko, mislim da u ovakoj utakmici ne možeš da igraš i sa Partizanom pred ovim navijačima koji su fanatični i koji i posle poraza od Zvezde u derbiju pre dva dana su opet pokazali na kraju krajeva da imaju prvo veliki potencijal na pozicijama bekova. Danas je i Semios dao određen doprinos, što nije bio slučaj u prethodnim utakmicama. Tako da mislim da će sigurno u budućnosti, pogotovo u Jadranskoj ligi, biti bolje. Znači, treba ipak malo strpljenja dati ovom timu vremena da bolje igra i da pobeđuje. Pobeđivali su sad, ali kažem, u kontinuitetu. Što se nas tiče, dobro je zaslužena pobjeda. Mislim da da bi na neki način malo opuštenije igrali drugu fazu, izuzetno nam je bilo važno da pobedimo ovde. Tako da zadovoljan sam opet, što kažem, mogu i kući malo da budem, da vidim familiju. Pošto sad kad krenemo na putovanja, nije lako stvarno, mislim, evo, ako bih mogao možda malo da odbranim svoje igrače, svaki put je stvarno, pa kao, 10 do 15 sati, svaki put odemo do Amerike i nazad i ponekad nije ni jednostavno imati ni pun fokus, ani pravu fizičku energiju, kako smo imali recimo u nedelju, gdje smo izdominirali, igrali odličnu košarku. Opet kažem, ovaj početak nam je malo pravio problem, ali mislim da smo u drugom poluvremenu napravili dobru razliku. Pa, znate kako, prvo i osnovno, koliko smo favoriti, to je uvek, može da bude i dobronamerna, a može da bude i zlonamerna isto, mislim, od različitih ljudi poruka. Pre svega, treba da kažem da od 10-15 igrača koji sam hteo da potpišem ove godine, nijednog nisam potpisao. Znači, potpisali smo ono što je dobro, da li je najbolje, nije najbolje, vreme će pokazati, da li će moći da osvoje, do sada nisu osvajali kroz sve lige koje su igrali. Tako da ta uloga favorita mora da se zasluži i kroz ove utakmice, prva faza, normalno, uigravanje i sve ostalo, prepoznavanje uloga u timu. I dugo je takmičenje, normalno, očekuju se određene izmene, kao što i recimo i nama, evo sad, zadnjih dve, tri utakmice, pomaže nam Kulagin i vidi se da će da bude velika pomoć timu. Još jedan igrač koji može da kreira sa loptom i vidi se da ima određen nivo znanja. Ambicije su uvek velike ovde, ja ne bežim od velikog pritiska, uvek sam ga imao i kao igrač i kao trener, i ne bavim se toliko pritiskom, više razmišljam o tome kako da poboljšam igru svog tima i kako ja da budem bolji na kraju kraja. Ipak je i jedno i drugo takmičenje ili završetak takmičenja je stvarno daleko, tako da opet, da li smo favoriti, da li ćemo ući ovamo ili kroz Eurocup ili kroz VTB ligu, ja opet se stvarno ne bih bavio s tim. Mislim da ipak opet treba da razmišljamo ono kratkoročno, od utakmice do utakmice, i baviti se time, formom ekipe. Ono što će se desiti u martu ili možda tamo u junu, ipak je mnogo daleko, bit će dosta promjena. Tako da, i što se nas tiče, što se drugih ekipa tiče, ne bi išao previše u budućnosti, ne bih se onako baš izjašnjavao da li je lakše ovo ili ono. Mislim da ove godine VTB Liga je dosta jača u odnosu na prošlu godinu i kroz Kimki i CSKA, koji su glavni favoriti opet da budu u Euroligi. Naša, moja ekipa, ekipa Unixa i ekipa Zenita su drugi favoriti koji možda vrebaju iz senke. Vidjet ćemo koliko će to biti realnost, ali sam kraj, kao što sam rekao, je daleko. Tako da ne bih mogao sada da dam odnos. Mislim da je, ako bih možda nekako
gledao sa strane, pa ne postoje jaki Španci, možda je to, možda bude neka prilika, no opet kažem, treba vidjeti kako ćemo odigramo i ovaj drugi deo ovog i možda drugu fazu koje ćemo imati mesto sa kojeg ćemo ići na, ja se nadam, i u četvrtfinale i dalje. Pa dobro, i to je daleko svako. Ja imam trogodišnji ugovor, što kaže, lepo mi je tamo, mislim, osim, što kažem, opet putovanja koje su malo teži deo posla i izostanak familije i privatnog života, što je deo isto ovog posla. Pa ne znam, mislim, kako se zove, nikad ne reci nikad i nikad ni ne znaš šta sutra donosi. Opet kažem, ipak razmišljam ne tako daleko, dajem maksimum svaki dan, tako da, da li ću biti ovde ili tamo, to je stvarno možda teško pitanje da se odgovori. U ovom momentu, pa dobro, to je da ako bi, obično se sudi o našoj košarci ili kroz Partizana i Zvezdu, mislim da Partizanu treba vremena još malo da nađe pravu formu, totalno nova ekipa, ali se vidi da su da je selekcija igrača vrlo solidna. Tako da očekujem ih mnogo bolje u drugom delu takmičenja. Jadranska liga kroz CDVitu, eto kroz budućnost sigurno pratim koliko god mogu da pratim i koliko mi obaveze dozvoljavaju, je sigurno kompetitivna. Zvezda nešto slabije u odnosu na prošlu godinu, ali i dalje fenomenalne rezultate prave. Mislim da na kraju krajeva mogu i oni da imaju velika očekivanja. Normalno, oni su opet top favorit za Jadransku ligu. Vidjet ćemo dalje. Pa dobro, ja mislim da ako bih mogao da sudim po mojoj ekipi, ja imam 6 reprezentativaca koja sigurno će mnogo će da mi naruši ritam i normalno samo atmosferu u ekipi. Sad 2 nedelje da budeš bez tima, koliko god da su recimo neki igrači bili od prošle godine, znaju sistem, mislim da je vrlo, vrlo loša stvar je što u odnosu na sve to igrači ipak najviše ispaštaju. Naravno i samo takmičenje nije pravi nivo, nije pravo ogledalo onog što imaš. Nijedna selekcija neće biti ista, tako da malo mi onako bez veze zvuči, rekao bih, ovaj reprezentativni skup. Ko će da bude od trenera, ko će da bude od igrača, da li će neko da laže povredu, da li će neko da moće da se pojavi, Euroliga, Eurokup i tako dalje. Mnogo pitanja, mnogo matematike, bez potrebe. Hvala. Izvinjavam se, Đorđe, Pavle, mislim da je htio nešto. Htio samo ako možete prokomentarišite situaciju pred kraj prvog poluvremena, da kad ste pogođeni iz publike. Nije me zabolilo. Pa mislim, treba da se malo napravi, ako se pravi već neka analiza koliko je Joe Regland dobar u napadu, koliko je loš u odbrani. Prema tome, kako se zove, bilo je dosta situacija koje su morale drugačije da bude završeno, ako je moja filozofija odbranbena, znači mora bolje da se radi to. I mislim da generalno odbrana na bekovima nije bila dovoljno dobra. Sama ideja, vidiš ideju s druge strane, da trener hoće te napada sa nekim izolacijama, dovoljno govori o tome koliko respektuje odbranu suparničkog tima. Tako da, dobar je, napadački je, sigurno zaslužuje da bude na ovom nivou, ali mora u oba pravca da bude dobar. Što naravno, ima loše navike, dolazi iz manjeg tima, gde nije imao nikakve zahteve, sad treba da ipak drugačije to prihvati. Igrač koji je 1 i 2, manje 1, više 2, ali sigurno je faktor naše igre, tako da dobro je da ga imamo,
ali s druge strane, opet kažem, mora da je mnogo bolji u odbrani. Hvala. Hvala. Nastavit ćemo brzo.